Park kod autobuske stanice. Nijedan šator i tek poneka izbeglica. Nemaju adresu, imaju odredište, a ukoliko usput odluče da ostanu dan ili dva u Beogradu, više ne spavaju po parkovima. Kao što možete videti, izbegličkih šatora više nema, a zemlja u parku je potpuno izriljana. U Beogradu je ovih dana manji broj izbeglica zato što oni iz Preševa idu direktno u Šid. Oni koji dođu ovde usmeravaju se pravo u prihvatni centar u Krnjači, gde ima 350 mesta. Lako je izriljati zemlju, ali teško je izbeglicama objasniti šta je prihvatni centar u Krnjači. Uplašeni su, boje se pljačke i samo žele da stignu u zapadnu Evropu. Ipak za one kojima su potrebni krevet i obrok, od autobuske stanice do Krnjače je organizovan prevoz. Organizovan je prevoz na svakih neparni sat. Od 11 zapravo siguran autobus ima 11 ujutru i u 7 uveče. Po potrebi on dolazi svaki neparni sat u 1, 3, 5 i 7 sati uveče, međutim za sada ne postoji veliki odziv. Možda ih je manje, ali kroz Beograd dnevno prođe desetine izbeglica. U prihvatnom centru u Krnjači ih ima tek 20-ak, a većina njih ostaje u hotelima ili hostelima u centru grada, u zavisnosti od količine novca koju imaju. Bežim iz Iraka, tamo su mi ubili celu porodicu. Idem sada u Nemačku, a iz Beograda idem pravo u Šid. Neću da ostajem ovde, a ako baš moram spavaću u nekom hotelu. Imam sve papire. I dok ekipe Beogradskog zelenila uređuju park gde su do skoro bili šatori, izbeglička kriza je u punom jeku. Najkritičnije je u susednoj Sloveniji, gde je za 24 sata ušlo 12.000 izbeglica, dok je prethodnih dana na granici hiljade migranata bilo u blatu, jer su hrvatski vlasti puštale ljude u malim grupama. Jelena Milevski, Moja televizija.